Juče u Leskovcu održan je jedan jako važan sastanak, gospođa Đošić, gde su bili prisutni predstavnici resornog ministarstva, Ministarstva za regionalni razvoj, dakle lokalne samouprave, kao i predstavnici Kancelarije Evropske unije. Razgovaralo se između ostalog o prekograničnoj saradnji. Pa evo da čujemo kako se naša opština tim povodom pozicionira, s obzirom da znamo, i to je jako poznato, da smo imali zaista dobru saradnju upravo po ovim projektima. Pa jeste, na poziv Ministarstva za regionalni razvoj lokalne samouprave i Kancelarije za evropske integracije, mi smo juče prisustvovali jednom sastanku u Leskovcu, koji je se sastojao, znači, najprije iz prezentacije budućeg programa koji će biti raspisan ove godine, a realizovan 2015. i 2016. godine, ali takođe je i bilo reči o tome kako su prošla, odnosno kakav je bio odziv aplikanata u prethodna dva poziva što se tiče prekogranične saradnje IPA fondova. Kako je upravo tu naša opština ocenjena? Pa iskreno da vam kažem, dobili smo samo reči hvale juče, iz prostog razloga što smo, eto, počev od CARDS programa, koji, znači, je bila u stvari prethodnica ovih IPA fondova, najpre startovali sa tri projekta, pa da bi tokom prvog poziva realizovali još tri, a evo sad u drugom pozivu smo i zvanično juče prozvani kao opština koja je najuspešnija u pogledu kandidovanja i implementacije projekta, jer smo, eto, u drugom pozivu dobili šest projekata. Očigledno da je projektno finansiranje nešto što je sada jako važno i na neki način budućnost svih nas ovde u regionu, i ne samo u regionu. Spomenuli ste 2015. godinu i taj period pred nama. Da, to je period koji se uklapa u ovu priču oko Evropske unije, znači statusa Srbije u Evropskoj uniji. Nama se prosto otvaraju mnoga polja za proširenje saradnje i sa Bugarskom, ali neki novi fondovi. Ono što je nama interesantno je da pre svega se izjasnimo, i to ne važi samo za opštinu Pirot, to znači za sve opštine, naročito ove u regionu, odnosno koje potpadaju pod ovaj prekogranični program, da prosto se izjasne šta su to prioriteti koje treba Evropska unija, a i Kancelarija za evropske integracije, znači sa srpske strane, da mapiraju, odnosno targetiraju kao nešto što će biti interesantno da se ponudi kao oblast u okviru kojeg će se kandidovati u naredne dve godine projekti. Mi smo, eto, reći ću vam, imali jedan radni sastanak, jer mi se zaista trudimo da idemo ispred vremena što se tiče toga i da mislimo na vreme o svim projektima. Eto, mi smo imali prvi sastanak ovde u opštini da prosto sumiramo koji su to projekti koji mi mislimo da su prioritetni što se tiče prekogranične saradnje. Znamo da su sad u pitanju ozbiljni novci i da treba ozbiljno pristupiti i na vreme pristupiti tim zadacima. Upravo je o tome i juče govorila gospođa Jelena Spasić, ona je pomoćnik ministra za regionalni razvoj lokalne samouprave. I eto, baš je o tome, kažem, bilo reči, zato što se često dešava da lokalne samouprave i nevladini sektor pristupe vrlo nespremni kad se otvore pozivi i kandiduju se projekti koji svakako nisu iz one oblasti koje je prioritet za ovaj region, kao što je recimo infrastruktura. Tako da ćemo mi u narednom periodu poslati naše viđenje prioriteta i nakon objave, znači, tog programa za naredni poziv u okviru IPA fondova, to se očekuje negde u septembru i oktobru će polako krenuti priču u tom pravcu. Da li možemo samo da kažemo onako taksativno, koji su to prvi prioriteti sada kod nas u opštini? Pa odmah ću vam reći da je to infrastruktura. Znači, mi želimo zaista da iskoristimo novce Evropske unije da rešimo neke zaista naše goruće probleme, a goruće probleme su uvek u infrastrukturi. Znači da, eto, možemo da uradimo neke puteve, da, eto, saniramo neke zgrade, da malo uložimo i u školstvo, sve ono što direktori i oni ljudi koji su odgovorni za ustanove kulture i za obrazovanje prepoznaju kao bitno. Biće tu još objekata, recimo Stari dom vojske, tu imamo već gotov projekat koji bi trebalo malo da se adaptira, ima dosta iste sportske infrastrukture. Ideja je nepretek, ali ipak je tu u pitanju lista prioriteta, pa ćemo videti na kraju, naravno čekamo prvo oblasti koji će biti
ponuđene, odnosno koje su programom predviđene da se finansiraju, pa ćemo po tome reagovati. Ali mi projekte ne pripremamo samo za poziv prekogranične saradnje. Trudimo se zaista da imamo dosta pripremljenih projekata, jer nikad se ne zna koji izvor može da se otvori i odakle može da se nešto isfinansira. Budžet je ograničen, tako da je to prosto jedina šansa u ovom trenutku.